mogu možda i da svoj život nekako završim, da odlučim da ga idem nekim putem teškim, nekako sam se digao iz toga i nastavio dalje, možda je to moj najveći uspeh na koji sam ponosan, što sam se ipak setio svega lepog u životu što postoji pa sam nastavio dalje. A stidim se, nemam pojma, uvijek kad se razmišljam u životu čega, zašto, za čim žalim, čega se stidim, to su možda situacije neke u kojima nisam odreagovao onako kako sam 10 minuta kasnije razmišljao, što nisam tako, eto, to me uvijek nekako nervira, to su uglavnom bile neke tuče. Tuče? Šalim se, ne, to mi uvijek tako, znaš, ono kad neko ti nešto kaže, znaš, pa ti ono se suzdržiš, u stvari si trebao da odreagoš. Odgledaj deca, ovo nisam smijela baš da pričam. Iskreno. Dobro, Igore? Moj najveći ponos. Pa moj najveći ponos... Je tvojih šestoro dece? Da, ne. Pošto, da, nemam decu za sad. Pa možda mojih nekoliko pravih... Možda imaš, ne znaš. Da, možda ne znaš. Pozdrav za decu. Mojih nekoliko, mora tako kažem, pravih, iskrenih prijatelja koji me prate, znači, od kad sam bio mali, između kojih je... 22 godine. Da, i on je. Da li su ti generalno prijatelji iz detinjstva ili neki ljudi iz uglavnom su iz perioda odrastanja, da, dobro, školovanje. Osnovne škole, srednje škole, tako da kažem nekoliko, jer stvarno mi u ovom poslu, u poslu poznajemo stvarno svakodnevno nove face, nove likove, sve su to poznanici, nema tu mnogo pravih prijatelja, to. Zato sam ponosan što imam nekoliko i kumova i pravih prijatelja i možda najviše žalim za time što nemam ponekad vremena da izdvojim za njih više. Dobro, da. U čemu je tajna? Koji je recept u ovoj krizi morala sačuvati prijateljstvo od 20 godina? Pa, imate prijateljstvo od 20 godina. Mislim, nemam pojma, ono... Otkud znam, to su neki ljudi koji mene znaju i pre ovog posla, koji me znaju u svim mogućim situacijama, ja njih, tako da... To je nekako iskreno prijateljstvo. Ovako, stečeno, pogotovo kroz ovaj posao, gde su ljudi svakakvi, baš ne uzimam za ozbiljno prijateljstvo. Dobro, Marko? Šta ću? Da ti postavim pitanje. Pa ponosan sam uglavnom svaki put kad uradim nešto dobro, tako to je normalno. Kad naslikam nešto, kad odradim večer dobro, budeš zadovoljan i ispunjen. Ma je tu sa ponosom vrlo tanka ta granica koja odvaja ponos i gordost. Samo je bitno ne postati gord, koliko god dobro nešto radi. A stidiš se verovatno onoga što vam sigurno neću reći. Šta ti kažem? Ništa, evo, dovoljno si rekao. Kažem, kolege, dece nemam, tako da ne mogu da kažem da mi je to najveći ponos. Pa, definitivno posao, pošto ja sam relativno mlada, ne vidim da sam nešto... To relativno, nešto... pa mlada si, pa si mlada, to nije relativno. Pa dobro, to je sad relativno stvar. Tako da mogu da kažem da mi je posao, onako, na što sam najviše ponosna. Stid, tako već. Da li postoji nešto zbog čega? Zbog čega se stidim? Pa ja sam onako po prirodi takav karakter da što na um to na drum, pa mi je nekad mnogo krivo kad kažem neke stvari, planem onako u trenutku, pa bi to kasnije kad malo razmislim drugačije uradila. Ajde, još bi gore rekla. Još bi gore rekla. Dobro, znači i speci pa reci, ili tako? Da. Da ne bude jezik brži od pameti. A evo, brzi, kad već govorimo da li je jezik brži, da li... Brzi je. Ja na kraju, da. Što se tiče stida, nemam čega da stidim. Nemam čega da stidim. Što se tiče ponosa, da izuzmem porodicu, čime se ponosim, naravno. Najveći ponos mi je što sam uspeo da toliki niz godina održim bend Bon Ami, puni 24 godina. Prosto, bilo su tu i loše, i dobro, i tako dalje, ali na to sam baš ponosan, znači sam uspio da održim bend 24 godina. To je stvarno za ponos, ili tako? Stvarno je tako. Nego ti nam nisam govorio, ali? U to ime mi slušamo pesmu grupe Bon Ami i jedan aplauz za njih.
me pustio ni dan. Košava i većava, ma stane sve kad hodam ja. Da ti dam dozvolu na dan, da bude sve po tvom, dragi, nervni zvon bi dobila. Da ti dam vrpola osmeha, da shvatiš jednom sam, to je moja dominacija. Na koju ludo volim ja, a ja ću na drugoj strani uvek da ti kažem stani, nisam ni prva ni poslednja. Košava i mećava, ma stane sve kad hodam ja. Da ti dam dozvolu na dan, da bude sve po tvom, dragi, nervni zvon bi dobila. Hvatiš jednom samo, to je moja dominacija. Školci, ako ste vredni, talentovani, ambiciozni i spremni za usvajanje novih znanja, prva privatna srednja frizerska škola Vojkan iz Novog Sada je pravo mesto za vas. U adekvatnom prostoru, teorijsku i praktičnu nastavu obavlja stručan nastavnički kadar. Jedino vam treba dobra volja i želja za učenjem. Uz redovne u frizerskoj školi Vojkan vrši se upis vanrednih učenika za prekvalifikacije i dokvalifikacije. Privatna frizerska srednja škola Vojkan nalazi se u Novom Sadu na novoj adresi Vojvodinskih brigada 13. Frizerska škola Vojkan. Hotel Divči Bare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana.
U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Ovoga puta u rubrici Moj stav govori Olja Karleuša. Da pogledamo. Čula sam jednu divnu rečenicu, skoro, koja sigurno postoji mnogo godina, ali bi se složila sa njom, te bih me interesovao i vaš stav. A ona glasi ovako, mnogi ljudi smatraju da kada ostare, više se neće zaljubljivati i više se ne zaljubljuju, a ne shvataju da kad prestanu da se zaljubljuju, da će tada ostariti. Interesuje me vaša mišlja. Čuli ste vrlo interesantan stav, Olja je iznala svoje mišljenje i rekla da očekuje da čuje vaše povodom ove njene izjave. Evo, Marko je danas svirao bubnjeve, pa je meni postavljao pitanje, nakon što je bio voditelj i bubnjar, dok mi ne pobegne u režiju, neka bude prvi na tapeti, pa da odgovori na ovo pitanje. Ja bih postavio na ovo pitanje, pod pitanje, šta kako si u braku i zaljubiš se? Šta sad to znači? Znači ti kad si u braku nemaš pravo se zaljubljaš više, a moraš da ostariš. Šta sad? I koje je rješenje? Pa nemam pojma. Nemoš, sad ti Olji postavljaš. Znači, znaš, da malo mi je ovo mozgalica sad. Znači, u suštini, znači, čovjek je mlad dokle god se zaljubljuje i voli. Dobro, iz ove rečenice. A ostariš čim prestaneš da voliš. Znači, ima mladih ljudi koji su stari po tome. Ali je pod pitanje, ako si u braku, kako ćeš? Iznova da se zaljubljuš u svoju ženu. Da bi ostao već u svoju ženu. To! Da. Evo, našli smo rešenje zajedno. Mudro, Igore, dobro se. Evo, to od mene. Jednu mudru, kažem. Postoje ljudi koji u hiljadu žena traže jednu ženu, a postoje oni koji u jednoj ženi nađu hiljadu žena. Bravo. Mislim, i onda hiljadu puta sam umro i pao. Da. Sezone. To pre svega ja bih odvojila zaljubljenost i volete nekog, meni to nije isto. Zaljubljenost dođe i prođe. Kad voliš nekog, voliš ga ceo život. I to prođe. I to prođe. I to prođe. Ali lepo je ovo, da se ponovo zaljubljuš u svoju ženu, meni to nekako baš lepo zvučalo. Hvala. Dobro. Dragane? Ja. Moram da kažem. Olju zanima tvoje mišljenje. Olju zanima moje mišljenje.